one Đoković urliče na terenu i dobije $1,000,000, a ja urličem u tramvaju i ne dobijem $1,000,000. Znači da je on bolji čovjek od mene. Evo, on se još ženio, ima dete, ima ženu i urliče na terenu, a ja u suterenu. Kakva je to pravda nebeska? Šta kao ono, kao pošten čovjek, a nastradaš? Znači ti moraš da budeš pokvaren da bi opstao. I žene vole pokvarene ljude. Što si više kvarniji, to će biti bolje za tebe, jer će da ođenićeš se i imat ćeš decu, a moraš budeš kvaran. Kad si dobar, teško. Proći ćeš ko Isus Hrist. Ima da te razapnu ovi mračne sile. Tako je to. I smejuti se. Smejuti se. Tako je to. I smijali su se Isusu Hristu. I razapeli ga. Moja sudbina je ko Isus Hrist. Isto. Isto sam razapet u životu. Ceo život me razapinju. Svaki dan stojim na krstu i čekam sudnji dan. A moram da se borim protiv demona. Tako ti je to. Danas mutna reka bolje prođe nego čista reka. Niko ne vrednuje čoveka poštenog. Samo mu se smeju. I znaju da komentarišu. A što ne komentarišu ove kriminalce? Ne smeju. Jesu i oni kriminalci. Znači, brane kriminal. A pričaju o poštenju. Poštenje je danas tabu tema. Tako ti je to. Sve što hoćeš domaćinski, onaj što radi divlje, on bolje prođe od tebe. Ti si prirodni čovjek, a onaj koji je divlji, on ima divlji zapad i on bolje prođe od tebe. A ti moraš da se boriš kao onaj mačak u čizmama. Ti njih poštuješ, a oni tebe gaze. To je ta pravda. Oni će napraviti i u tebe heroja, samo kad umreš. A ovako ne smije da ti kažu da si heroj. Jer nemaju hrabrosti. Samo imaju hrabrosti da ti se smeju. U životu što si pošten. I što se mučiš u životu. To znaju, samo znaju to da rade. Poštenje nije na ceni. Danas moraš biti pevačica i u zadrugu da uđeš i da to je to, i da se svađaš tamo i da praviš porno snimak da bi bio ono zvezda i da bi imao para. Preko noći hoće ljudi da budu u centru pažnje. Ako nemaš porno snimak, ti nisi ekstradna zvezda, mora da imaš porno snimak. Znači, ako nisi u porniću, ti nisi popularan. I oni se diče s tim, još se hvale što su porno snimak napravili. Još je to na porno sajtu, oni kažu super, super. Šta je to super? Ona, ta iz zadruge, nikad ništa nije radila u životu. Nije se pomučila, nije radila preko omladinske zadruge. Nije radila u frizerskom salonu da šiša ljude. Nego je sve ono, čekala je zadrugu pa da se skine gola, da ima seks. I da taj snimak bude na nekom sajtu. Onda plaća neka firma tamo. To ti je to, prodosti dušu đavolu. Neće niko bre da radi ono 8 sati za 800 dinara. 100 dinara na sat. Si hoće za drugu. Tako ti je to. Lakše je do para. Za jednu sezonu uzmeš 200.000 evra i nakriviš kapu. A moraš da budeš što više bludnik da bi više para. Ako govorio si da budeš bludnik, ta se cena povećava. Ako hoćeš da budeš pošten,
onda je manja cena, manje zaradiš. Mora da budeš lapov da bi opstao. Ako si pošten, nema ništa od tebe. Ceo svet je izgoreo, tako da me nije voleo. Barem nikom nisam dužan, ni dinara. Iskušenje je svaki dan, treba da ih držim. Pozdrav za sve ljude, bilo koji. Tako da, eto. Ko je razumeo, razumeo, ko nije razumeo, nije razumeo i to je to. Ovo nije doba razuma, ovo je doba nerazuma. Biće bolje. Vidimo se.